Pomeni, Gospode, Oce i braću našu, usnule u nadi na vaskrsenje u život večni. I sve upokojene u pobožnosti i veri. I oprosti im svako sagrešenje, hotimično i nehotimično, što sagrešiše rečju ili delom ili mišlju. I useli ih u mesta svetla, u mesta svežine, u mesta odmora, odakle odbeže svaka muka, žalost i uzdisanje. Da gledanje lica Tvoga veseli sve od veka svete Tvoje. Daruj im carstvo Tvoje i učešće u neiskazanim i večnim Tvojim dobrima i naslađivanje u Tvom beskonačnom i blaženom životu. Jer si Ti život i vaskrsenje i pokoj usnulih slugu Tvojih. Hriste, Bože naš, i Tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Tvojim Ocem, presvetim i blagim i životvornim Duhom Tvojim, sada uvek i u vekove vekova. Amin.